Ja, aber das ist der Schuller. Pa te je sad vice. Evo ga se neki liko na ovome čancu. Pa bom kađu. Hvala, logično da će on prođi sa čampu što brže na... Da kada ode na edge check. Biću restart. Jo malo pa što je bilo opet. Vidja mene. Iza zgrade. Naš eho pada, sad ne znam da li se podlačim ili šta. Pa, ne znam kako će ovo biti. Ovo je šta zna. Ne mi je daj da mi neko. Jebe, mu vidiš da se ništa dešava. Meni uvijek nekako bolje držim bazu nego da kujem se na neku drugu stranu. Može, što izlazi, možemo biti suni samo na eho i dok. Evo su, desno. Ovaj se digao opet. Aaaa, tam se spawnovo izgleda. Ajde, malo pomoć ovdje. Još uvijek iza. A helikopter? Nikom ništa. Šta ti kažem za helikopter kad je sve znaš? Dobio me helikopter. Nisam kapirao, mislim da je pao. Helikopter. Born to be wild. Kako tu nema muzike? To. Ili da su uplašni? Posle? Ajme sled, da poginu. Tu su isto zgrati. Vlada. Juh! Još uvek tu iza zgrade, jedan. Eto. Sad je, ili je to srednji sprat? Ja zagrija čopis. Opet čop, a ne, to je naš čop. Bilo loše ako može staviti ili nekako njih spawn pick. Šta nam dalje? Gdje ćemo? Uuu, da ga. Ponzo.
tim gore čekam, a? Pa ne sviđa, ima bravo. Aha, u, tamo stenku. Mislite o tu na... Op, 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 iskači, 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 iskači! Iskači, iskači! Može, dobite. Oh, tu se ovi troje. Uuuu, ublišno. Instagramu dobro je. Eko nam pogledali. Transportni. Transportni? Ovo ima pešadina sa tunel. Gdje? Svima spod ili spod gore sa zgrada ako ne skoči. Ubija nas je svima. Dobar, dobar. Ovo je ovo, gore, da. Evo, ovaj pokuma živaca, kambe. Proza, gore, ne možeš smutiti, znači skočio. Ubija se. Gdje je globalan? Ode na liku, del. Krovo, krovo su jebemo. Nemám raket, ještě přesně. To je lepší.
Ma je to ten Charlie, nismo smeli da zgubimo Charlie. Ma da se sluši Charlie. Ja sam stigao na Echo, može ovdje malo pomoć. U vozilo. Jedan ugod. Gola je, jedan. C4 me da bi na tu. Ne vidim gore, onaj. Evo da vam. Sam ga izmašio, pazi, bit će možda dvoje. Jel se ovo ruši iz grada, šta je ovo? Ne znam. Šta ćem sad? Delta, delta. Delta. Ima tanka. Nema šta za tanka. Kod lifta dvoje, kod lifta dvoje. Ruša zgrad. Gore na spratu ima i dva tanka. Vamo, ajde na zgradu. Sleću. Leži. Gore. Kako ja šejam s ovim oružjem. Što je sad, okej. Iznad mene je bio ovdje nekao rampi što mogu doći. Pa tako je bio ovdje. Ovo je čop, ovo je naš. Eto, eto. Ovo je jedan. Ovo je sniper, skočit će na jedan. Odlično, izmaši me. Me vodi, gledaj. Me skute. Jebao jebe, o mater. Zašto? Naša delta pada. Imam ovdje gore od navijenog. A jebe, ko je tu u vodi iza tebe? Jebe. Evo, ulice. Vodi, hajde, zađi, čas se isto možete lakše ili jače.
O, gore, gore, i zepnij stepnij te. Jak ja na njeg. Got. Ugotov i taj. Možda uz neko skuter ako hoće, ja ne pođem sa mnom. Fuck, beže davde. Aj jebem ti, ne mogu, ne vrijediti, pašit ću, bežite, bežite. Da, ranjaj, ne. Ima dobru visinu, nikako se spusti toliko da mogu da ga koknu. Tri tanka kod Charlie, treba malo pomoći se drži Delta. Charlie pada. Častom čoperu čoveče. Ide LAV i njihov povodica. Ka Charlie. Mislim da ga naš chopper dobio. Mi smo kao bolji u Conquestu, a Rockerman nismo. Pa close quarters, mi smo više na otvoreno izgleda.
skučar je padne, znaš se. Može na mene, hodi. No, ja sam to vano ušao u brod. Samo dvoje su ubijem onog trećeg što iza njih dolazi.
Znači strategije, tu mi malo bolje radi. A jes nam jak strategija u piću. Evo ga. Ništa. Dobro, mislim, odnos tiketa bolji, jel? Meni je dosta. Meni isto. Ima, brate, ali